Krenulo sve što ti se desilo. Tiho! Ne znam, Miljana, šta mi... Mama, sad se prave svi ludi. Ono što se slušali. Pa zato što laže, Miljana. Ja sam se zaklala u svoje dečine. Da ga nikad ne vidim. Marija laže. Znači, Marija mi nije rekla 10 nikad. Znači, sutra polomit ću se. Bude li mene neko okrivio? Ti nisi kriva. Zola je igrao sa Svetlom. Ja igrala s Palčicom u trenutku kad si naišla. Ti si... Palčica mi je rekla. Palčica mi je rekla. Znači, Palčica je rekla da ja ništa nisam kriva. Pozovi Palčicu. Palčica mi je pričala sve. Polomit ću se u kući, ne kući. Mene boli, kurac ne interesuje. Zola i Marija ti bilo ko. Nisam, nije kriv ni on. Ja sam pričala da sam njom neki ogledao mene. Sedim u bebice, ja viš ja. Pa da ti nam sigmo se. Sad ja neću ti kao... Neću ti kao što je bebica sve. Miljana, slušaj, sve vreme igrala sa mnom. Ja sam gledala... Ja ludo su to pitanje gledao, što tih 15 ljudi što sam rekla, uste će reći četvrlice. Normalno, ali ti ne inače vališ na mnogo. Što je vreme igrala sa mnom, gledala me do WC, igrala se sa Svetlom. I Palčice, evo. Sa Rodnije sam igrala. Rodnije sam igrala. Pozove Palčice. Sam igrala sa tobom. Palčice! Ja mogu da ti objasnim što je vrema. Palčice i Milica su ljute na nju, zato što se ona ne druži puno sa njima. I onda je krenula sa mnom. Vidi koja su to pole, ne bjaš! Nego je igrala. Nego je igrala Palčica. Anita meni kaže pred kazino piti Palčicu. A Palčica devojka sama došla i rekla mi je. Evo i Palčica je videla. Sada ćemo Palčicu. Zato ću ja zvala nju. To je bilo prema što si ti došla, ovo je uzo 200 dinara. Ja sam pio iz njihove čaše, jer nisam imala svoje popilo za troje. Jedno pivo za svoje popilo? Da, iz limenke. Iz limenke! Iz limenke! I pio sam tvoje iz desnove čaše, je li tako bilo?